Zdravo, dragi moji, pozdrav i dobrodošli u današnji video i nadam se da ste svi dobro. Znam da ne izlazite puno. Ja kad ustanem ujutru, prva pomisao je šta ću danas da radim. I onda kad pomislim da je opasnost velika i da ne mogu nigde da idem, razočaram se, pokrijem se jorganom i spavam dalje. Nekako nemam tih više obaveza, niko ne zvoni na vrata, ne stiže pošta, ne idu auti napolje, totalno je tiho, mirno, čak i avioni, ne vidim ih više, ali dobro. Počela sam neku masku da pravim, pa sam možda htjela da vam pokažem kako ću ja da pravim. Ovo je neka maska koju sam ja napravila onako da imam, mada ona je za jednu upotrebu i može da se baci. Gumicu sam koristila, to je ovako ova gumica kao konac i ona se rasteže, tako da nije jaka kada se stavi oko uveta. I eto, sa njom možete, ako slučajno tako nešto imate, da napravite masku. Ja sam napravila masku i probala i meni je sva od make-upa. Ona je, kažem, za jednu upotrebu, ali ok, evo, pokazat ću vam kako ona izgleda, kako stoji. Nema veze, ovo ću baciti jer imam karmin na usta i make-up. Znači, samo se stavi i evo, pogledajte, ona je ovdje skroz zatvorena. Kao što vidite, ide skroz ovdje gore do nosa. Možda sam malo mogla da budem ovako, malo da bude duža, ali dobro, to će drugu masku. I sad kad pričam, unutra je topao vazduh, što znači da taj vazduh ostaje unutra i da je dobro. Ova maska je, sad ću da je skinem, zakačila mi se za minđušu. Ova maska je od kao nekog papira, a to je ovaj papir. Ja sam kupila u Rossmanu kao stolnjak, znači ima negdje oko 1,60 m, nije preširoko, 23 cm. I izgleda kao salveta, ali onako malo deblja. I isekla sam jednu kockicu otprilike kao ovaj papir, od ove papirne rolne. Znači, isekla sam po ovoj meri jedan ovakav papir i savijala sam, kao što ste vidjeli na internetu kako se to radi. Mogu vam okrenuti poslije kameru pa ćemo napraviti jednu. Znači, i ovo može da se isto upotrebi, ali ova je malo deblja i čvršća i onako interesantnija, lepša. Kažem, gumicu sam stavljala ovu, znači možda je čak i meni labava, ja bi trebala, možda sam trebala manje da stavim, tako da bude onako da stegne. Ovdje s ove strane sam zalepila ovu traku, samolepljivu koja ima dve strane. Mogla sam ovo da koristim i da ono da je zakačim tako da drži, ali meni je bilo sa ovaj tape malo lakše i bolje, jer kad pogledajte, on je jako tanak. Znači, skroz je tanak. I kad se zalepi, ovaj gornji papir se makne i ova strana je isto lepljiva. Tako da mi je ovo baš bilo praktično i ne moram, dobro drži i eto, kupila sam još neke ovako druge vrste, znači sa drugom ustrom. Kad budem išla u gradu, ja ću s ove strane još staviti ovaj kružić koji sam, vidjeli ste prošli put, ovo sam rekla da je za dojilje, da stave u brusalteru. I on ima s ove strane ovo samolepljivo i to samolepljivo kad skinem mogu da zalepim unutra, evo ovako, tako da to drži
i imam veću zaštitu. Eto. I sad kad stavim na još jedno, bolje ode, drži. Sad manje mogu da pričam, ali kad idem u kupovinu neću pričati sigurno s nikim. I lepo drži, što je stvarno praktično, samo evo što ja imam karmin, pa mi je ostalo, ali posle toga ću je baciti. Znači uvek bacim, ovu gumicu mogu da sklonim, to mogu uvek da upotrebim, ali htela sam sada da napravim dosta njih, možda jedno 10 komada da imam. Samo kad idem u grad, znači ništa više, a htela sam jednu da napravim isto od štofa. Ovo naravno može da se baci posle. Samo kažem, ja sam je sad zaprljala zato što imam puno make-up. Pa dobro, sad make-up nije toliko strašno kao što je strašno, zato što kroz ovo ipak možda može da prođe vazduh. Ovo sam uzela u Rossmanu, ima i u DM da se kupi. Znači, to su ovako za doilje ti kružići koje se stave u brusalteru da ne bi mleko curilo, ali meni je super jer opet može da se diše kroz nju, ne moram da pričam, ali ipak verujem da odavde može manje da prođe bilo šta, bar ja tako mislim, jedino eto ovako sa strane što bi trebalo malo da napravim čvršće i da masku produžim da bude ovde malo ovako šira. Eto, ja sam samo nešto napravila samo da probam. Mislila sam da napravim još jednu, pošto sam mislila danas da odem u Aldi, u supermarket Aldi, jer tamo sam videla da imaju neko cveće za balkon i za terasu, pa sam mislila bar da kupim nekoliko tih pakovanja, ima muškatle, ima nekih drugih cveća koje treba sada se sadi i da to završim, jer kasnije možda bude i kasno, ne znam. I eto tako, ne znam ni ja više šta ću sa sobom. Moj suprug ove nedelje opet ne radi, znači od ponedeljka je rekao da će da radi i on je danas sredio dole u dnevnu sobu, usisavao, brisao pod, obrisao kuhinju, tako da ja ne moram o tome da se brinem. I ne znam šta da vam kažem, malo smo kao baš i loše raspoloženi, zato što dolazi Uskrs, nisam se sa decom videla dugo, čujemo se, ali opet ne znam, moj suprug kaže da oni dođu, ja opet verujem da moje deca su odgovorne i da neće dolaziti niti biti u blizini. Stvarno mi je baš glupo što sad zbog tog Uskrsa, jer ovde je to veliki praznik, isto kao i Božić, i uvek se sastavimo svi i grilujemo, spremimo lepo sve i budu deca tu i stvarno bude lepo sad. I sad kad je lepo vreme možemo da sednemo i na terasu dole. Ali eto, takva je situacija da nećemo ove godine ništa moći. Malo se ja dosađujem, iskreno da vam kažem. Gledam non stop vesti, slušam, baš sam jutro slušala ovde. Oni kažu da maska ne treba, da maska ne može mene da sačuva, nego može drugoga da sačuva ako ja imam taj virus, da drugi ne dobiju. I oni su samo rekli da ne idemo po grupama, da ne sastavljamo, da držimo razmak između sebe. I ovdje se ljudi pridržavaju, niti su strogi sa nama, niti nam ponavljaju 1000 puta. Svako ko zna da ima taj virus i ko smatra da ima neku prehladu, kašalj ili bilo šta, on će ostati kući i javit će se doktoru. Tako da, sa te strane, verujem ljudima koji kad idu u kupovinu
sigurno nemaju taj virus i ne šetaju okolo, nego sede kući i verujem da se i oni sigurno odgovorno ponašaju. Kažem, ovdje su danas, jutro su rekli da ima negdje oko 1100 mrtvih, a da je virus negdje oko 80.000 i preko 80.000. Oni to žele da sve to razvuku, da bolnicama ne bude prepuno, jer takav jedan pacijent ako je u bolnicu i nije mu dobro, najmanje 15 dana ostane. Ovdje se ljudi ne plaše toliko, razumni su, možemo da idemo da šetamo, daju nam tako neke savete da se držimo toga i da se ne skupljamo puno nas na gomili, nego ako sednemo negde sa nekim ili šetamo životinju, psa, da držimo rastojanje jedno od drugog. Ja sam juče isto da otišla u Rosmanu i polako sam onako išla. Nije bilo puno naroda, ali opet neko sedi na klupi i neko nosi masku, neko ne nosi. U Rosmanu je bilo jako mirno, tiho, nije bilo puno. Ne bi ni dozvolili da uđu njih 50 odjedno, nego stavili su na kasi onaj pleksi, staklo, tako da oni su zaštićeni. Ja sam po nekom svom nahođenju nosila rukavice i kada sam izašla, bacila sam ih i odmah sam u tašni imam maramice i ono sredstvo za ruke i ja sam moje ruke sa dezinfekcijom očistila i eto, to je nešto normalno. Naravno, bila sam još u nekim prodavnicama, u apoteci sam bila i tamo imate sredstvo, odmah čim uđete, obrišete ruke. Kad dođem kući, ne idem sa cipelama u gore, u sobu, skinem ih dole, ostavim. Garderobu ne skidam jer smatram da nemam potrebe da je skinem. Ja je skinem uveče, ako sam ujutru obukla nešto kao sad što sam se obukla, ja ću to nositi sad do negde uveče i verujem da neko ko ima taj virus neće krenuti u kupovinu i kašljati po supermarketu ili u drogeriji. I rekli su da nemamo uopšte straha da li taj virus bude na kolicima ili šta ja znam, na nekim predmetima, da je mala šansa da on se zadrži tu, tako da i to je jedan primjer. I verujem da je tako zato što držim higijenu, nosim rukavice, bacim ih. Ljudi koji su dobili taj virus, oni sigurno imaju neki bliži kontakt sa društvom, sa familijom, možda se grle, možda se ljube, sede jedan pored drugoga, deca normalno da sede roditeljima recimo u krilo dok možda gledaju televizor i tako, možda sa drugaricom sede u parku ili bilo gde i znate ono kako je kad nekoga vidite, pozdravite se i to smatram da ne bi trebali da radimo, da se ljubimo, da se grlimo, da prilazimo jednom drugom, da se dodirujemo rukama, jer to je nešto što je opasno i prelazno, a ako stojimo 2-3 metra jedan od drugoga, možemo slobodno da pričamo. Ako sa nekim pričamo i u zatvorenoj prostoriji smo, taj će virus naravno da leti i ući će možda nama u usta. A kada smo napolje, nema tu šansu da bude baš onako, možemo da se sklonimo, jer dok on priča neće vam ništa biti, nego jedino ako taj neko kašlje, kije i eto, to je nešto najopasnije, a hvala Bogu, kao što vidite, i dodirom ruku. Znači, ako se dodirujemo, njemu su nekome vlažne ruke,
i ima taj virus i on sad dodirne mene, ja dodirnem drugoga i to je tako, tako se prenosi. Inače, ne prenosi se sigurno kroz vazduh, jer slobodno možemo da izađemo, a meni je baš zato zbog vas žao što vi sad ne možete izađete sa psom napolje, da ga šetete pola sata. Mislim da je to stvarno preterano. Ljudi treba da izađu malo na vazduh i da malo prošetaju, jer je za njih bolje i nema straha. Zašto bi sad se bojali kad nema ništa u vazduhu? Znam da si mnogi, mislim, oni to kažu, sedite kući, neko nema toliko mesta kao što ja imam, ja mogu da izađem u baštu, na terasu i da uživam, a neko možda živi u 40 kvadrat metra, 40 kvadrata i mora da se gura sa nekim i da nema neki taj svoj mir i možda živi na petom spratu i stvarno je to depresivno. I mnogi ljudi će oboleti psihički jer je stvarno to jako teško. Treba izdržati još 3-4 nedelje, možda će i duže da bude, otko znam. Čak smatram da je kod vas jako malo još u odnosu na kod nas, a mi imamo veću slobodu. Tako da se polako ovde sad možda situacija još jednu nedelju, dve bude išla na gore, pa će onda polako da se smanjuje. I zavisi od nas kako ćemo to da prihvatimo i kako ćemo da se ponašamo. Nadam se da nemojte biti depresivni, znači gledajte da neko vreme ispunite nečim, da slušate muziku. Najbolje uzmite slušalice kad legnete i slušajte neku lepu muziku i zaboravite na probleme, nemojte da padate u depresije i da vas hvata panika. Mi ćemo svi umreti jednoga dana, ali naravno sada ne želimo niko da umremo. Žao mi je samo tih ljudi koji su izgubili svog nekog i ne mogu da se oproste od njega onako kako bi trebalo. Ali dobro, ja se sa mojom familijom čujem često, sa vama sam u kontaktu, tako da drago mi je kad mi neko piše i kad možemo da razmenjujemo neka mišljenja i lepo, onda se lepše i lakše osjećamo. I eto, to bi ja sad ovaj video sam mislila da možda odem u Aldi pa da vam malo nešto snimam, da vidite kako to tamo izgleda i ima svega da se kupi. Ne, mislim, i nemam šta da vam pokažem nešto novo, ali ovde je sad puno ovih stvari za Uskrs, ima da se kupe i ukrasi i dekoracija za kuću. Eto, to je jednostavno onako možda malo interesantno, inače nema šta interesantno da se vidi. Puste su ulice kao i svugde, jer ljudi ipak sede dosta kući, ali kažem, kad imate više mesta i lakše vam je. A nemate ni tu zabranu da izađete napolje. I nama je onda lakše. I ja sam juče bila u Rosmanu, kupila sam još neke stvari, ne znam šta sam ono uzela, da, za torte neke, potrebno mi je bilo za kolače, tako neke dekoracije da imam. I kupila sam ovaj papirni stolnjak koji je 1,60 m sa 40 i uzimala sam neku šminku od Rival Loop. Oni su izbacili neke proizvode iz ove serije, ja sam nešto pokupovala i baš danas sam te proizvode koristila. Za obrve sam uzela nešto i mogu reći da sam oduševljena sa ovim, jer s ove strane ima rumenilo, s ove strane ima highlighta i nije uopšte bio skup, oko 3,99 € i još sam uzela neke produkte, tako da sam, eto, morala sam da uzmem, jer kad ja ne bi uzela, to me čini srećnom i volim tako da isprobam. I kažem, uzela sam ovu gumicu, nju sam našla isto u Rossmannu i uzela sam ovaj tape
koji, kažem, ima dve strane i to mi je ovako bilo i uzela sam nešto za kolače, salvete sam uzela da bi sad, eto, za Uskrs mogla da stavim na stolu, mada nam niko neće doći, sedećemo na terasu, možda ću, ofarbat ću sigurno jaja i napraviću neke kolačiće i eto, nadam se da ćemo i to preživeti pa i bit će nam lakše. E sad sam htjela još samo da vam pokažem ovaj proizvod što sam prošli put pokazivala, Trendit app, novitet kod nas u DM. Fresh Nudes by Foundation Mittlere, srednja pokrivna moć ili srednji ton. Da, ja sam ovo danas stavila kao make-up, prvi sloj. I mogu vam reći da je predivan. Ja sam oduševljena kako je on lepo prekrio. Stavila sam onako dva sloja, da kažem, lagana i onda sam samo na neka mesta sa mojim drugim nekim make-upom stavila ovde ispod očiju. I mogu vam reći da je ovaj produkt predivan. Negde oko 4 euro je koštao, a super je. Dok ovaj proizvod od Trendy Tab koji sam vam pokazala na ovu pipetu make-up, znači njega sam isprobala i mogu reći da mi je uopšte nije bio dobar. E sad, ne znam da li je razlog tome što sam ja stavila ulje na lice i kada sam se pogledala na ogledalo, užasno je izgledalo, morala sam da skinem. I ovo mi je nekako nema neku pokrivnu moć zato što je tečno i izgleda mi kao od Catrice, onaj tečni make-up koji je baš onako, čak mi je onaj bolji nego ovaj, tako da ovom ne bi vam nešto baš preporučila. A ovaj na bazi ulja, ja mislim da ima tu ulje zato što je dosta onako kremast i lep je. Ovaj bi vam preporučila od Trendy Tab ako nađete. Ovaj bi vam preporučila jer je stvarno dobar i eto, to su neki moji sad favoriti što se tiče make-upa, mada kažem ovaj ne bi vam preporučila, ali možda je, kažem, do ulja jer možda sam ja stavila previše ulja pa nekako nije teo da sedne, ne znam. Uglavnom, to bi bilo za make-up što se tiče ovako šminke. Šta bi mogla još interesantno da vam ispričam ili da vam kažem, ne znam. Gledam da stvarno ovaj neko vreme popunim time što sređujem po kući. Imam dosta patika, ovako ovih patikica koje nosim leti i sad kad na proleće dođe pa sam mislila neke da malo očistim, da sklonim neke koje su možda stare koje neću da nosim, da bacim, a ove novije koje sam prošlog leta kupila da ih obrišem i da ih stavim ponovo. Imam ih jako puno, tako da sve su mi do sada bile baš onako udobne, lepe i menjam ih često, eto to je jedino što obožavam da kupim i da nosim, pa sam mislila isto možda budem nešto i naručila online, ako budem, vidjet ću, nisam nešto sad raspoložena za narudžbe, jer posle moram da idem u poštu da dignem taj paket i baš i ne moram. Znači, neću umreti ako ove godine ne kupim nijedne cipele, patike, mada ne verujem da će ovo trajati do decembra baš. I nadam se da će vam se ovaj video dopasti, da sam vam, eto, malo bila interesantna i da ste možda čuli nešto novo ili niste, ne znam. Uglavnom znam da to sad nije nešto sad, ali glavno da se mi družimo, to je meni bitno i da čujem od vas uvek neke komentare i eto. Ljubim vas puno, pozdrav, ja ću okrenuti kameru, napravit ćemo maske i mi se vidimo uskoro u sljedećem videu. Šaljem vam veliki poljubac. Ćao! Photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear.
Somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you. You don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you. You don't know. Somebody told me that